izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. O, danas je na Kilsima novi NIN, to je drugi NIN od kada ste vi glavni urednik. I ono što ja nekako primećujem jeste super ekskluzivna priča na naslovnoj strani. Naslov je spasavanje funkcionera Nedimovića. Ili kako je tužilaštvo zataškalo saobraćajnu nesreću čiji glavni akt i glavni vinovnik je nekadašnji potpredsednik vlade i ministar poljoprivrede. Šta možete da nam kažete o toj priči? Da, Željka Jeftić je napravila priču i to je bilo onako baš vrlo ozbiljno rađeno sa jako puno podataka, jako puno informacija sa strane, ono što smo mogli da napravimo kako bi zaista cela priča bila zatvorena i ne bila ono za neke promene kao za da nešto se tu kvari i tako dalje. Tako da je to u stvari priča o tužilaštvu, mislim. Nedimović je napravio saobraćajnu nesreću, udario je motociklista u njega, on je kriv. Skretanje je nešto bilo levo na Novom Beogradu. Međutim, srećom motociklista je preživio sa teškim povredama, imamo izjavu motocikliste u novinama, ali je cela priča u stvari u tužilaštvu koje nije reagovalo, čutalo je sve do januara ove godine, kad se to baš slučajno nije zainteresovalo. Fascinantno je da... I evo, došli smo do te priče, vidjet ćemo da li će imati nastavak. Fascinantno je da ništa nije iscurilo od informacije do sada, skoro godinu i po dana od kada se dogodila ova nesreća. Kako to objašnjavate? Veštino. Ovdje sve istorije. Da, ovo je nekako bilo u svakom slučaju sklonjeno. Srećom nema smrtnog ishoda, pre svega to najvažnije od svega, jel da? I kako sam je rekao uvodniku, Nedimović je pomogao tom motoristi koliko je mogao, pomogao je očigledno i sebi koliko je mogao, tako da cela priča nije otišla u javnost. Eto, godinu i po dana, međutim, sve se sazna, ja sam je rekao, sve to može da se dogodi, ali o tome ne može da se ćuti, posebno kad ste na tako visokoj javnoj funkciji u to vreme. Rekli ste da se tužilaštvo zainteresovalo. Pa i sada on je čovjek prvi, mislim, drugi šatro, u stvari prvi čovjek Fudbalskog saveza Srbije. Jasno. Rekli ste da se tužilaštvo zainteresovalo za slučaj tek nakon interesovanja vaših novinara? Ne da se zainteresovalo. Postoje tu sad neki oni stručni izlazi, kate, ne znam, tako dalje, gde je stajao predmet, kako je to išlo. Postoji i nestručan izvor u Fiocije da je bio predmet. Pa da, to je to. Dragi čitoci će to vidjeti i pratioci, naravno, nas na sajtu, će vidjeti o čemu se u stvari radi, ali cela priča je krenula u stvari kao, eto, baš odjednom, možda je stvarno i koincidencija, ali ono što James Bond kaže, drugi put je slučajna koincidencija, treći put pucam, možda je i koincidencija, ali sumnjam. Tako da smo, eto, dobili i tu priču. Dobili smo priču iz tužilaštva, dobili smo. Jedino Nedimović nije... To sam htjela da vas pitam. Rekli ste da ste dobili oštećenog, znači Nedimovića nije javio? Do sada ne. Znači, poslali smo mu poruke, zvali smo ga, poslali smo mu poruke preko PR-a Fudbalskog saveza. Sasvim sigurno je priča došla do njega. Bila i pre nego što je NIN izašao. Znate, ja jako dugo sam u ovom poslu i nemam nameru nikada da to nekoga kao isfoliramo, pa daš, postaviš ti pitanje u posljednjem trenutku, je dovoljno kasno da ti ne možeš da odgovoriš. Ne, nije to. Evo, očekujete da će se javiti možda nakon što je izašao broj? Pa mislim, valjda će se javiti, a i ako se ne javi, ne znam, mislim, šta možda, sve je tu jasno. I tužilaštvo kaže, on jeste kriv sad, mislim. Sigurno bi, ili pretpostavljeno da bi sve brže išlo kada bi bila u pitanju neka uslovno rečeno obična osoba. Da, pa imamo mi tu i priču i sa ozbiljnim čuvenim tužiocima koji kažu da je to u principu stvar koja je završila za 2-3 meseca. Ništa nije i nejasno. Tu ima, kamere su pokrile sve. Znate, Novi Beograd je onaj deo tamo. Kad se skreće prema Studentskom gradu, to je vrlo vidljivo mesto. Tako da ništa nije sporno da bi to nešto trajala istraga, nego istraga spava. Jasno. Vidjet ćemo kako će se slučaj dalje razvijati i hoće li se možda gospodin Nedimović oglasiti naknadno. Još jedna zanimljiva priča je priča takođe koleginice Željke Jeftić. Vučić odlučuje da li Nestorović hoće sa njim. Teza ovog teksta jeste da je Nestorović Vučićev igrač i da sednica Skupštine grada nije odložena da bi on razmislio, već da bi Vučić dobio vreme da proceni da li mu više igra da ide na nove izbore ili da, kako se to u tekstu kaže, potroši Nedimovića već sada. Kako u stvari očekujete, kakav raspad kada su u pitanju beogradski izbori? Pa ne znam što da očekujem. Ja stalno govorim i evo, po drugi put u uvodniku kažem izbori u Beogradu moraju biti ponovljeni, da to bude izraz dobre volje i trunke normalnosti i racionalnosti
u ovom užarenom području sve vreme ludilo, mislim. Tako da se ja iskreno nadam da će i vlast i opozicija ono, steći dovoljno istrpljenja, ja znam da to nije lako, istrpljenja i svega ostaloga da se ide na nove izbore, naravno pod novim uslovima, jel? Kao što se traži. E sad, ovo sa Nedimovićem je jako zanimljivo, zato što evo videli ste jučerašnji raspored situacije gde su kao, on je izašao iz pokreta, pa onda ispada kao da su ga izbacili iz pokreta. Sa Nedimovićem, pa ste me zbunili, sa Nestorovićem. Ja kad krenemo jednom. sa Nestorovićem, izvinjam se. Je jako zanimljivo. Te je izašao, te su ga izbacili, te nije izašao. On je juče napustio pokret zvanično, zato što ga nisu podržali osnivači. Ne, on je rekao da nije napustio pokret, nego napustio sednicu. Tako je rekao posle u svom saopštenju. A pošto ostatak, odnosno svi ostali osnivači kažu da je on napustio pokret zato što nije dobio podršku da bude predsednik pokreta. Pa kao ostalih pet, pošto je on još jedan izašao, ima ih sedam ukupno. A mislim, kako da kažem, nemojte da me niko pogrešno razume, ali to su svi ostali sem njega, su tamo određena vrsta nepoznatih političkih ljudi koji bi dobili, mislim, glasove iz svoje ulice, verovatno. Kako uopšte gledate na to što su ti ljudi dobili priliku da budu tasno vagi? Pa evo, to su ponekad događa u različitim zemljama, imamo tih prilika i takvih primjera smo se naslušali dosta, jel? Da uvek tako neko izleti, ono, napravi iznenađenje. Malo sad ta čudna priča o ravnoj zemlji, antivaksirska, što je znatno opasnije od ravne zemlje, imam utisak. I tako dalje, jeste u najmanju ruku bizarna da neko i to u tolikom broju ljudi izađu i da glasaju za gospodina Nestorovića, ali demokratija je takva. Jasno. Zahteva sve što nije zabranjeno da je dozvoljeno. Jasno. Istraživački tim nije nabavio se izborima 17. decembra. Još jedna priča društvu izmišljenih glasača. Pronašli su više nepostojećih adresa na kojima se u Beogradu glasalo, odnosno na kojima je glasalo i po više od 100 glasača. Šta su još otkrili vaši novinari? Pa to je ona priča. Mislim, ništa to nije, što kažu, potpuno novo. To se videlo na danu glasanja. Je već ono, bilo potpuno vidljivo da tu postoje ti neki čudni ljudi koji se pojavljaju. Ja stanem jako blizu ove Beogradske arene, pa sam išao svojim očima da se uverim kad sam video na televiziji kao evo, dovoze ljude i tako dalje. Jeste se uverili, jeste videli? Ba da, nije bilo 800 autobusa, koliko bi moralo da ih bude da je 40.000 ljudi, da su svi dovedeni u arenu, ako je bilo, bilo je to, što kažu, disperzivno i vešto urađeno, ali da se videlo, videlo, pa mislim, znate kako ja odem i sad malo se šetam oko arene i gledam, i vidiš neke žene koje kažu, ajde da se slikamo. Kažu, ajde da se slikamo, ali tako se arena vidi iza da pokažemo ceci sutra. Izvesnoj ceci nekoj, jel? Koja očigledno... To vam govori da nisu iz Beograda? Ma ne da nije iz Beograda, nego da i moraju da pokažu dokaz da su one bile tu, došle i odradile posao. A mi smo tu, naša istraživačka ekipa koja je ozbiljno radila posao, je našla te ih gomilu još novih i nepostojećih adresa. Bulevar Arsenija Čarnojevića 1. To je inače ulica u kojoj i ja stanujem. Dobro. Pa dosta dobro znam taj kraj. Ta adresa ne postoji. Nema broja 1. Kreće od, ne znam, 5 ili tako nešto. Tu isto bilo gomila sveta prijavljena da živi. I što je još zanimljivije, a to jeste čudnovato, oni su na... Vrlo često vidimo da je na Novom Beogradu i na Voždovcu bilo puno tih glasača fantomskih, kakvih god, koji su se pojavili, i to na mestima gde su naprednjaci izgubili posle. Ja to ne mogu da objasnim. Jeste zanimljivo, da. Da, jer kažem, to znam pouzdano da na ovom mestu gde su ova izmišljena adresa, tu su izgubili, to je blok 19. Da, da. Pošto imamo malo vremena, hoću da vas pitam i za intervjue, nešto po čemu je Nin prepoznatljiv decenijama unazad, tako da kažem, 4 čak intervjue u ovom broju. Hoćete ja da pomenu, evo Dragiša Mijačić, koordinator Nacionalnog komenta za poglavlje 35, govorio je o situaciji na Kosovu nakon ukidanja dinara. Tu je i Zoran Lutovac, predsednik Demokratske stranke, koji takođe govori o situaciji u društvu nakon izbora. Jer se slažete sa Lutovčevom tezom, odnosno pitanje je bilo da li na nekim sledećim izborima on očekuje i veruje da bi opozicija mogla da nadomesti tih 20% razlike koje su sada bile u korist Srpske napredne stranke, a on kaže naravno da bi moglo kada bi uslovi bili fair. Jer vi verujete u to? Ko sam ja sad tu da verujem ili da ne verujem koga briga? Drugo je neko vaše mišljenje. Šalo na stranu.
nemoj da lažeš. To je suština i političke borbe, i novinarstva, i svega mogućega. I života, da. I života, što kažu. Jednog dana kad se postignu ti uslovi, a kad će, jednog dana će biti sigurno, kad će biti taj dan i da li ćemo ga mi doživjeti. Jel očekujete da će biti sad u ovoj sljedećoj fazi? Pa ne, nisam baš siguran. Nisam baš siguran, mislim da će i tekako vlast, a vlast ima ozbiljne poluge koje su ozbiljno razvijene i ozbiljno razrađene, jel da, za ovih 12 godina, da će tek tako sad oni da kažu, sad ćemo, sad kao sve na finjaka, na korektno, kao. Da. Nisam siguran, ali svaki korak je dobar, korak po korak, osvajanje demokratije, slobode, izražavanja novinarstva. Tu je i uvek nadahnuta i kontroverzna spisateljica Vedrana Rudan i njeni intervjue su oni koji se, nakon što budu objavljeni, prenose mesecima kasnije i u drugim medijima i na društvenim mrežama. I još jedna priča koja je možda negde na mene nači utisak ostavila, to je ispovest roditelja Angelina Ćimović, devojčice koja je umrla nakon zločina u Ribnikaru, umrla je u bolnici 10 dana kasnije. Koliko je teško praviti te priče? Znate kako i Svetlana Janićević, naša draga koleginica koja je pravila tu priču, a i ja kad sam je čitao, ono, pošto treba da je odobrim na kraju, znaš, ono, samo ti se steže grlo, ne znam sad radi i ceca i priča u samom tekstu o tome kako je razmišljala kako da tu priču napravi, ali je napravila potpuno iskreno, onako kako su roditelji zaista i govorili, pokušale da deo tih osjećanja. Mislim, ja ne znam šta sad i da kažem, ono, da, u takvim prilikama, ono što kaže, imamo decu, pa znamo šta je. Da, koliko god je teško i potresno, nekako je dužnost svih nas da pročitam. Dužnost je svih nas i naravno, takav, što kažu, i posao je takav. A i da se svi zajedno potrudimo, ako je to ikako moguće, da se to više nikada ne dogodi. Naslov ove ispovesti je u stvari citat oca Anđelka Ćimovića, ne očekujem pravdu jer je ona nedokučiva i nekako se čini da u ovom slučaju zaista deluje tako. Da, i tu je onda ta priča, znate, jedan moj dobar prijatelj izgubio sina, ne u ovom slučaju, ali onda mi je on pričao kako je on počeo da živi život svoga sina, kroz svoj život. To je isto slična se priča događa i ovde. I to su strašne stvari, ali je to. Još mnogo priča ima. Evo tu jedan zanimljiv naslov, pošto smo na samom kraju. Srpska dilema veka, kopati ili ne kopati litijum u Jadru. To je autorski tekst profesora ETF-a i člana SANU. Člana Srpske akademije nauke i umjetnosti, tako je. Mi otvaramo široku temu. Nin je bio poznat po tome što je radio kroz više brojeva, pričao o jednoj stvari. Pa je sad to nekad dijalog, nekad je, ne znam, polemika i tako dalje. Ovo nije ni polemika, ni ništa drugo, osim što želimo da zaista osvetlimo sa svih strana slučaje Rio Tinto, ne samo Rio Tinto, naravno, slučaje vađenja litijuma, slučaje Jadra i svega ostaloga. Već imamo, u sljedećem broju, znači, imamo drugi deo priče Slobodana profesora Slobodana Vuksanovića, da ne pogrešim, Vukosavića, pardon. Profesora Slobodana Vukosavića, našeg akademika. Imamo drugi deo njegovog autorskog velikog teksta, ali već u sljedećim brojima imamo dogovoreno sa također ozbiljnim stručnjacima, naučnicima koji imaju drugačije možda mišljenje od profesora da se nastavi. Uglavnom pokrenuta je tema. Jer priča o litijumu se opet otvara i to je potpuno jasno. Jasno. Tu je dosta priča iz kulture, razgovor sa Vojom Brajovićem, izvršenje sa 74. Berlijenala, zanimljive sportske teme. Voja Brajović, jako preporučujem, posebno preporučujem taj reporterski intervju koji je radila Tanja Nježić. Hvala vam što ste govorili jutro za Blic. Hvala vama, hvala svima.